stvari nema tu uspešnih ili neuspešnih. Svako je na svoj način učestvovao, pokazao šta zna i naučio nekog drugara nečemu, nešto naučio od nekoga, što je na Instagramu i na drugim društvenim mrežama, koristit ćemo ih i dalje u lepe svrhe, tako da mi je drago da ste shvatili da možete internet i društvene mreže da koristite i za umetničke izazove, ples, sviranje, pevanje, recitovanje, brzalice. Imali smo sportski izazove. Dimitrije Rančić je zajedno sa Strahinjom. Strahinjina je možda tu neke, pa ćeš da... Krali, izmešao se, budi tu. Njih dvojice su odgovorili na izazov profesora kako beše Steve, ili tako, iz škole 14. oktobar, profesora fizičkog, da dadu koš nogom i uspeli su. Izvolite za tebe. I za odgovor na izazov. Vuk Cucin je led sijalice pokazao kako mogu da se, jel tako, lepo osmisle, lepo naprave i dobio jedne lepe poklončiće, lepu zahvalnicu za učešće u projektu. Izvolite, Vuče. Hvala na aplauzu za sve.